Ćao drugari, evo i odgovora na pitanje da li volim motore. Bio sam dete kada sam prvi put u životu seo na motor. Pa je onda krenulo, kako sam i ja rasto, tako su i motori rasli. Uživao sam u vožnji motora. Zaista sam se topio kao jasvor. I sve bi bilo kako treba. Ja bi danas bio motorista da nisam napravio udes. Ali znate kako, jeste motor za svakog, ali nije svako za motor. Ne može. Napaljeni klinac, imao sam tada 22 godine. Napaljen, pijen. Šta sam ja tada znao šta je mašina od 1000 kubika? Znao sam samo po gasu, a devojke svi tu gledaju i onda ko si ti ako ne napraviš neki fazon, a i voziš tako jak motor. Tako da ljubav prema motoru postoji. Naravno, ja volim i dalje motore. Što znači da neću sesti u životu, ali volim da vidim motor. Naravno, ima ljudi koji voze, ali ljudi, ne klinci. Ljudi koji imaju i jake mašine i koji znaju kad, kako i šta, a za omladinu koja pije, skita, luduje, voli provode, žene i kafane i motore, taj bolje da ne seda. To je to što bih vam rekao u vezi motora, čujemo se, ćao.